jutarnji program, poštovani gledalci, za zaista jednom jako lepom temom. Sa nama su ovako dr. Todor Petković, general major u penziji, Blagoje Ljubisavljević, pukovnik u penziji, Darko Kajtes, potpukovnik u penziji i Slobodan Radmilović, zastavnik prve klase i borac na Košarama. Ovo je udruženje veterana, organa bezbednosti Vojne policije Srbije. Nadam se da sam sve lepo rekla. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Hvala. Gospodin general, recite nam nešto više o tome koji su bili motivi i razlozi za formiranje ovakvog udruženja. Prvo želim da vam se zahvalim što ste nam omogućili da naše udruženje predstavimo javnosti i na lepim rečima i gostoprimstvu. Želim da kažem uz malu digresiju nekoliko rečenica za vaše gledaoce šta u stvari i kako je nastala Vojna služba bezbednosti. Pa ću u kratkim crtama od Dušanovog zakonika 1349. preko 1839. godine zakona knjaževine Srbije o osnivanju obaveštajno-bezbednostnih organa za zaštitu jedinica, pa do novijeg datuma od 13. maja 1944. godine, kada je osnovana OZNA i njen izvršni organ KNOJ-a, odnosno Odeljenje zaštite naroda i Korpus narodne odbrane Jugoslavije. Zatim prelazak 1946. već godine iz OZNE u UDBU i KOS. Znači, 1946. do 1955. godine naziv je kontraobaveštajna služba i UDBA, a od 1955. godine, posle petog kongresa Saveza komunista, promijenjen naziv države, pa je promijenjen naziv službe u organe bezbednosti i osnovana je uprava bezbednosti tadašnje JNA, koja traje sve do 2002. godine kada se zakonom o službama bezbednosti, a tako osnovom uređenja, osnivaju tri osnovne organizacije. To je Bezbednostna informativna agencija ili BIA, Vojno-bezbednostna agencija, VBA i Vojno-obaveštajna služba kao osnove uređenja službi bezbednosti Republike Srbije. Već 2009. godine zakonom o VBA i Vojno-obaveštajnoj agenciji propisano je da su nadležnosti Vojno-bezbednostne agencije dve osnovne funkcije, a to je bezbednostna zaštita i kontraobaveštajna zaštita jedinica i Ministarstva odbrane vojske. Od 2004. godine naredbom ministra zvanično postoji Vojno-bezbednostna agencija i 2016. godine jedan deo naših veterana pokušao je da osnuje udruženje, ali ono nije obuhvatalo sve strukture koje su poznate od ranije. Znači, nije obuhvatalo pre svega jedinice vojne policije, pa smo mi odlučili iz inicijativnog odbora, znači što se tiče motiva i razloga, da osnujemo udruženje koje bi bilo jedinstveno i obuhvatilo kako veterane organa bezbednosti, tako i pripadnika službe bezbednosti, tako i veterana vojne policije, pre svega iz opšteg i zajedničkog interesa. Pa moram da kažem, kada se radi o motivima i razlozima formiranja udruženja, da je moj lični pristup bio i ostao da su službe bezbednosti lična karta svake države. Od jedinstva službi bezbednosti, od njihovog zajedničkog nastupa, samo tako možemo predstavljati profesionalni i elitni deo te službe. Uspesi i rezultati službi su u suštini slika unutrašnjeg stanja države. To se posebno pokazuje danas. Što se tiče samih motiva, mislim da nam je osnovni motiv bio, jer smo u dugom periodu posle agresije NATO-a i posebno na našu zemlju posmatrali i kako se stvari događaju u društvu, državi i odnos prema nama veteranima. Sa tugom i setom smo posmatrali kako nam odvode komandante na Međunarodni sud u Hagu, kako nam ne dozvoljavaju da
spominjemo imena heroja, sve to je padalo u zaborav. Naši ljudi su odlazili čutke sa ovog sveta bez toga da su mogli, da je iko mogao da bilo šta kaže za, i naglasi njihove zasluge. Da, zaista jedno strašno vreme koje ne bismo ni da se ponovi, a ni da se pominje prosto, ali treba ga pominjati, mislim, za opomenu čisto. Čujemo i pukovnika Ljubisavljevića. Vi ste pre godinu dana kao udruženje postavili određene zadatke. Koji su to zadaci, dok li ste stigli sa njima? Izvinjam se, gospodin general, samo da, rekao da čujemo. Pa evo, kao predsjednik izvršnog odbora, da vam samo predstavim ukratko izvršni odbor. To je operativno telo koje izvršava sve odluke Skupštine. Od osnivanja udruženja pa nadalje postigli smo značajne rezultate. Ovdje smo s razlogom da se pohvalimo, ali i da položimo račune o svom radu i članstvu, i građanstvu, i gledaocima. Izvršili smo značajne zadatke. Udruženje je izradilo osnovna sistemska dokumenta, statut, program, plan rada za 2022. godinu, čiji su zadaci realizovani, o tome ću nešto kasnije. Sljedeće što smo uradili, formirali smo sekcije unutar udruženja za pojedine oblasti života i delatnosti. Formirali smo podružnice na teritoriji da ne bi naši borci, veterani, putovali u centre republičke, u Beograd dolazili, da se izlažu troškovi i naporima, zna se koje su to godine, koje su to zdravstvene stanja. Od najvažnijih zadataka nabrojao bi ovde da smo jedno od retkih udruženja koje je izabralo svoju krsnu slavu. Tu nismo imali nekih otpora, bilo je malo dilema kako izabrati. Izabran je Sveti Teodor Stratilat, 21. februara se obeležava, imamo svoju ikonu. Jedno smo od retkih udruženja koje ima svoju zastavu. Sve smo odlučivali na neka vrstu konsenzusa. O svemu smo se dogovarali sa članstvom. Nije bilo nikakvih dilema o tome da li nešto treba ili ne treba. Konsultovali smo stručnjak iz heraldike za pojedine oblasti, sveštenstvo i tako dalje. Jedino da pomenem ko može biti član ovog udruženja. Ovo udruženje mogu da su članovi svi pripadnici vojne bezbednosti, vojne policije, vojske Srbije, aktivni i penzionisani. Svi građani koji svojim radom mogu da doprinesu radu udruženja. Članovi porodice poginulih i preminulih pripadnika vojne službe bezbednosti i vojne policije. Jedino ograničenje jeste, ne mogu oni biti članovi koji su povredili profesionalne kodekse, koji su iz nečasnih pobuda počinili dela, pa su iz tih razloga otpušteni iz službe, ove dve službe, ili iz vojske Srbije. To su jedine ograničenja. Od najvažnijih poslova koje smo obavili, ja bih apostrofirao sednicu Skupštine 31. januara ove godine, kada su prisustvovali i članovi porodice poginulih pripadnika vojne policije i vojne bezbednosti. Uručili su im prigodni poklon i članske karte počasnih članova, što je inače jedan gest koji nije upriličen od završetka NATO bombardovanja i što je primljen sa velikim oduševljenjem i prihvatanjem od strane tih ljudi, uopšte u javnosti. Sljedeći važan događaj koji bi istakao, to je obeležavanje početka NATO bombardovanja, NATO agresije 24. marta. Tada su položeni venci na spomen obeležja u Direkciji vojno-bezbednosne agencije i pripadnicima službe bezbednosti poginulima i u bataljonu vojne policije petome u kasarni u Topčideru. Istovremeno podružnice u Kraljevu, Nišu i u Novom Sadu, uključujući i Sombor i Rašku, položili su venci na spomen obeležja poginulim pripadnicima NATO bombardovanja. To je jedan od ovako važnijih zadataka koji smo izvršili. Sljedeći zadatak je bio svečana akademija u Domu vojske, u Centralnom klubu Vojske Srbije. Tom prilikom su zvanice iz društvenog života, iz vojske, iz države upriličili, a umetnički ansambl Stanislav Binički je svojim prigodnim programom veličao ovo slavlje. Tada smo i dodelili zahvalnice pojedincima i organizacijama koji su pomogli radu udruženja. Sljedeći zadatak je važan koji se tiče dana 13. maja, dana našeg udruženja, a to je na inicijativu podružnice u Nišu i uz podršku gradske uprave u Kneselu kod Niša otkrivena je spomen bista majoru Mekićević Vladanu koji je poginuo u borbi protiv šiptarskih terorista. Istovremeno jedna ulica u Kneselu je ponela ime po majoru Mekićević Vladanu. Podružnica Kraljevo podnela inicijativu gradskoj upravi Kraljevo da se jedna od ulica dodeli po braći Milić koji su poginuli također u borbi protiv šiptarskih terorista. Koliko znamo, ta inicijativa pozitivno prihvaćena.
Da, zaista, i to je jako lep gest, jer, mislim, i mi smo se pitali u našim emisijama zbog čega je sporno da heroji koji su položili svoje živote u toj zločinačkoj agresiji nisu zaslužili da dobiju neku ulicu u gradu u kome su živeli ili da neka ustanova ponese njihovo ime. To je ono zaista što je najmanje što možemo da učinimo za njih. Potpukovniče Kajtec, vi ste veteran vojne policije. Jesam. Kako je uloga vojne policije u sistemu bezbednosti vojske Srbije? Mi je svi pamtimo vojnu policiju, nekako pamtimo dok smo služili vojsku. Vojsku, jesam. Tako je. Pa ja bi pre svega zahvalio se vama na pozivu i ovim povodom bi čestitao svim aktivnim i penzionisanim pripadnicima predstojeći praznik 14. septembar, dan vojne policije. A također bi i zahvalio se Udruženju veterana organa bezbednosti vojne policije, jer je prvom prilikom sada data mogućnost svim pripadnicima vojne policije da uzmu aktivno učešće u domenu rješavanja svega onoga što Udruženje veterana radi. Jedinica vojne policije imamo vrlo kratko malo vremena, ona ima veoma značajnu ulogu i njeni istorijat je jako dug, od formiranja njenog 11. septembra 1955. godine na ovamo, u tim turbulentnim periodima za te bivše države, kako su se one zvale, ona je prošla kroz razne transformacije, organizacijsko-formacijske promjene, da bi danas to bila, zahvaljujući vojno-političkom rukovodstvu, izuzetno opremljen sastav, sastav sa modernizovanom opremom, i sastav kome se u ovim vremenima današnjim pridaje jako dosta značaja. To je mlad kadar pred koji se postavljaju ozbiljni izazovi i vjerujem koje ona uspješno rješava. Ona je danas organizovana i strukturirana u tri bataljona, kako se zove, tri samostalna voda koji djeluju na celokupnoj teritoriji Republike Srbije. Sa svojim zadacima i obavezama. Bitno je istaći da kompletan rad vojne policije se zasniva na normativnim aktima i uredbama koje definišu rad vojne policije. Zakon o odbrani, zakon o vojsci, zakon o policiji, krivični zakonik i tu nema mjesta nikakvog odstupanja. Kako se zove? To bi ukratko bilo. Da, da. Gospodine Radmiloviću, vi ste veteran vojne policije, inače aktivni učesnik, bili ste u borbama na Košarama. Tu je bilo dosta pripadnika vojne policije i dosta je njih i položilo živote na tom srpskom Termopilu. Jeste. Ja sam bio pripadnik vojne policije 5. bataljona sa Topčidera. Mi smo 18. marta 1999. godine formirani u jednu borbenu grupu 5. bataljona u čijem sastavu je bilo vojnika iz starešine iz Valjeva, Novog Sada, Niša, a nešto malo kasnije i vojnika policajaca iz Kragujevca. Već 19. marta u toku dana stigli smo na izvršenje vojno-policijskih zadataka na Kosovo i Metohiju u rejon Peći i Đakovice ili zbog vremena da budem kraći u širi rejon Kraule Košare. Mi smo istog trenutka počeli da obavljamo vojno-policijske zadatke, da patroliramo, da uvežbavamo zasede, izviđali smo terene, pravili smo blokade. Time smo mi naučili, upoznali širi rejon. 9. aprila u toku noći dobili smo informaciju jednu da je izvršen napad na Kraulu Košare. Naš komadant major Iličić izdao kratko naređenje. Mi smo brzo sa dobrom opremom domaršovali do Karaule jako blizu. Tu srećemo ranjenog komadanta gospodina Šljivančanina. Naš lekar mu pruža prvu pomoć. Mi... Duška Šljivančanina. Tako je. Dočekao sam ga ja prvi i rekao zamjenik je preuzeo komandu. Mi smo brzo popunili borbene redove Karaule. Tukli smo se sa neprijateljem šiptarskih terorista nekoliko desetina puta jači od sebe. Mi smo ih zaustavili tog 9. i 10. vrlo teško. Popodne 10. stigla su nam u pomoć naši prijatelji iz 52. bataljona vojne policije, samostalne čete iz
Mitrovice, deo vojne policije iz Niša, 72. specijalna brigada, 63. padobranska brigada i puno jedinice po dubini. Tad smo mi bili sigurni da je to rešeno. Da napomenem kratko, samo da su vojnici ispoljili hrabrost, odlučnost, a kako smo zaustavili ove teroriste, najslikovitije je naš vrhovni komandant, gospodin Aleksandar Vučić, rekao u jednom govoru u Skupštini, odgovorio na neko pitanje i rekao je, oni su se borili malo drugačije od njih. Javnost zna da smo imali 108 poginulih starešine vojnika policajaca, oko 200 ranjenih. Od te cifre iz petog bataljona, nemamo vremena da nabrojimo, ima poginulih starešina 5 vojnika po ugovoru, dvojica redovnih vojnika, dvojica ranjenih starešina 7 i ranjenih vojnika 10. Mi svake godine smo se sami organizovali do ove, na svaki grob svake godine položili smo cveće i kontaktirali sa porodicama. Evo najkraće. Da, gospodo, hvala vam puno što ste došli u jutarnji program i što ste pričali o vašem udruženju. Još jednom za gledalce, to je udruženje veterana. Da još se bolje upoznamo kada to bude i vama i nama. Da. Tako je. Dozvolite, imamo jedan poklon za vas. Da, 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 evo. E, hvala vam puno, hvala vam. Da pokažemo o čemu se prvi. Da se setite. Da, heroji sa Košara. I ovu drugu stranu, vama će još malo bolje. Hvala vam puno. Hvala i vama puno, poštovani gledalci. Hvala za sve što ste učinili i za državu i za narod Srbije. Jeste. Jer ipak i naši preci su živote dali za nas. Udruženje veterana organa bezbednosti i vojne policije Srbije, poštovani gledalci, čuli ste i ko može da pristupi, zapravo može da pristupi svako ko nije povredio čast, obraz i svoju zemlju. Hvala još jednom puno. A juče u poseti Srbiji bila predsjednica Mađarske Katalin Novak, a mi slušamo šta je predsjednik Vučić posle razgovora sa predsjednicom Novak rekao o ekonomskim vezama Srbije i Mađarske.